Salaš porodice Bičkej u okolini Oroma, mesta nadomak Kanjiže, već nekoliko decenija krcat je životinjama. Naime, glava porodice Žolt zajedno sa svojim ocem više od tri decenije uzgaja svinje, uživa u činjenici da je sam svoj gazda i da radi posao koji najbolje zna i voli. Pozitivan po prirodi, pravi domaćin, već posle par reči jasno je da ovaj gospodin zaista živi život kakav je i želeo. Pa bavimo se poljoprivredom i proizvodnjom životinje, svinje. Ja sam šesta generacija na ovom salašu i imam volju da nastavim i dalje sinu, da ovaj posao mora da ide dalje. Ako nam ceni rad i trud, daj Bože da bude budućnost proizvodnja poljoprivredne proizvodnje, onda moramo da nastavimo dalje. Srećan sam što sam gazda svoga. Niko ne naredi kako i šta i kako da radim. Tako napravim vreme da imam za sve vreme. Rasi Durok je poklonio svoje poverenje, jer ima brojne karakteristike koje mu znatno olakšavaju proizvodnju. Pa uglavnom ja držim rasu Duroka i mešana sa velikim landrasom. Ja volim, zadovolim, mirni su, pitomi su, kad se prase neće nam napasti, nisu tako divlji, jako dobro je dnevni prirast. Naprimjer, od prašenja do kraja tova dovoljno 5,5 mjesec, najduže vreme 5,5 mjesec. Da bi proizvodnja bila kvalitetna, zaslužni su velikim delom i nerastovi, a Žolt se svojim izuzetno ponosi. A uvek sam imao nerasta, to sam ja ostavio iz mog polegla. Otac je veštačko seme sam doneo, pa sam usemenjivao krmače i to je nije rodbina od ovih. I izabrao sam i mislim da dobar je, radi posao kako treba od početka i dok može da skoči, da nemam problema, nemam bolesti i ništa drugo, onda do godina i pol dana mogu da koristim. Znači do 3 godine starosti, ako polako hranim, da ne uzgoji, da... Pozitivnu stranu celog biznisa predstavlja i činjenica da ovaj posao drži celu porodicu na okupu. Sve je počelo sa Žoltovim ocem, a trenutno najveću podršku našem sagovorniku pruža njegova supruga. Jedini mi porodično radimo. Dnevničare ne može ni uloviti puškom, nema radnika, otišli su u inostranstvo preko granice i mi sami to radimo. Bogato iskustvo u uzgoju svinja i već više od 3 decenije u ovom poslu daju Žoltu pravo da oceni kad je bilo lakše baviti se svinjarstvom. Od kad sam ja počeo da radim posle tatine boleste, već 30. godina, mnogo stvari je promenio. Pre mnogo bio je lakše. Imali smo one stare dobre vreme, zaštite cene, proizvoda od pšenice do svinje, do mlijeka, do mesa, a sad nam kao da smo mi neki otpušteni sirotnjaci, ne brine nam država kako treba. Ove reči pokazuju kako je trenutno raspoloženje među svinjarima. Naime, iako shvataju proizvođači da je tržište jedino merilo cene, da zakon ponude i potražnje kroji i njihovu sudbinu, teško se mire sa činjenicom da u mesarama svakodnevno cena mesa skače, a otkupne cene se valjaju u prašini. Inače, sad ova trenutna cena je čist gubitak. Najmanje 5000 dinara na komad. A trenutna cena je, ove nedelje sam dao na tovar po 155 dinara, a to ponedeljak bio, danas je sreda, već čujem da je cena ide dole, a ne znam razloga zašto mora da ide dole.
130 dinara do 140 dinara. A meso su podigli u mesari, to je možda bio razlog da se na par dan podigne cena svinja i tamo da podigne cenu sveže mesa, a posle toga ako su podigli, onda možemo da smanjimo. Već se negativno stanje u svetu svinjarstva odrazilo i na ovoj farmi. Te je ovaj proizvođač trenutno u fazi redukovanja proizvodnje. Pa ja sam smanjilo već krmaču, broj krmače od 25, sad imam 17 komad. Još ima par komad koji moram da, ono što ne valja, nisu takve prasadi, stare su, moram da menjam. I ono što se prase, to sve ostane ovde u dvorišti i to im dalje. Pa 5-6 krmača odjednom u jednom ciklusu. Kada oni izađe, nema mnogo vreme, onda dolazi ponovo 5-6 komada. Znači, 3x6 meni je mesta u prasilištu i to je to. Ne bi možda bilo ovog nezapamćenog nezadovoljstva kod svinjara da loša otkupna cena nije došla posle godine u kojoj potražnje za svinjama gotovo i nije bilo, pošto je pandemija stopirala rad ugostitelja koji su bili najveći potrošači svinjskog mesa. Joj, bolje da ne pričam o tome, to je nikad nije desilo od kad ja radim, da ako sam prijavio svinje, otišlo je mesec dana dok je stiglo do potražnja. Jednostavno, veštačko ili ne znam ko, neki namjer bio u tome da jednostavno nije bio potražnja ni za prasada, ni za tovljenika. Na sve ove poteškoće nadovezalo se i nebo. Godina ne obećava da će imati šta u jesen da se požnje na njivama, a samim tim proizvođači koji nemaju u rezervi hrane, na jesen će imati dodatnu muku, jer se očekuje poskupljenje hrane potrebne za ishranu svinja. Pa jeste, uvek sam ja ostavio od prošli rod viška da budem siguran ako neće biti rod. Nažalost, ovako kad pogledate atar, jako su siromašne kukuruzi. Na ovo vreme trebalo bi da bude već, da nosi klip gore, a sad se još ne vidi klip. Imam toliko staro kukuruza da dok mogu da guram svinje, ako ne naljutim i kažem zatvorim štalu, biće dovoljno kukuruza. U ostalom, jedino i opstajem zbog činjenice da sa svojih njiva uspevam da spremim hranu za stoku, priča nam Žolt. Ja sve proizvodim i sve mi završi krug ovde u dvorišti. Trudimo. Evo, peta godina sam išao malo dalje od svinje, malo na uljanu repicu. Sad ove godine, mislim, najbolja će biti i cena i rod. Ovo će nekako da pokrije ono gubitak što izgubim ovde, što imam iza leđa. Pozitivan pristup životu čini se da još uvek drži Žolta da ne pukne i ne isprazni svoje obore. Nada se poboljšanju situacije, iako činjenice ne idu tome u prilog, gledajući da je leti uvek bolje zarađivao nego zimi, pošto je tad tražnja za prasadima veća. Zato sa sigurnošću ne može da kaže u kom kapacitetu i da li će uopšte nastaviti sa tovom svinja. Iskreno da kažem, ni ovi tarabiti koji su gledali unapred dešavanje, ni oni ne bi znali da kaže šta će desiti. Ja to tako kažem, da to je kao krvni pritisak. Jednom gore, jednom pada dole i u nesvest. Hajde da se nadamo da ipak neće biti padanja u nesvest, te da će Žolt pregurati ovaj težak period sa što manje gubitaka. Za sada, kako i sam zaključuje, samo i ostaje nada u takav ishod.